Iako smo tek na početku druge polovine ove godine, već sada je jasno da će obeležiti dva filmska naslova. Ružičasta Barbie i mračni Oppenheimer. Spojeni u Barbenheimer postali su globalni fenomen, a imaju li zaista nešto zajedničko ili je posredi sudar svetova i koje subliminarne poruke šalju? O tome u narednim minutima razgovaram sa Duškom Jovanić i Milošem Dašićem. Dobar dan, hvala što ste među nama. Evo, fino smo se kostimirali za početak. Dobar dan. Da prokomentarišemo. Roze boja popularna ovih dana i mnogi se opredeljuju ko je tim Barbie, ko je tim Oppenheimer. Ajde da počnemo od toga. Kom timu vi pripadate? Profesionalno Oppenheimer, zato što bih vrlo rado pravila takav film, pre svega dokumentarni. A naravno, volim Barbie i Barbie ništa nije mučenica kriva. Činilo se do pre nekoliko godina da je kriva što uopšte živa. Međutim, cijela ova stvar, kasnije ćemo o samim filmovima, meni se čini ovakav kleš nije postojao još od 99. tako su izračunali. I Hollywood ponovo radi svoj posao, uprkos štrajku, i to ga radi za sve pare, jer je napravljen takav hajp između ružičastog tajfuna i idejnog tvorca atomske bombe. Tim Barbie ili tim Oppenheimer, majica, ne znam da li je sugestivna. Da, ja sam tim Barbenheimer. Zato što pogotovo posle pogleda na oba filma, koji su mi se zaista dopala, ali ceo koncept te kao šale, šege, pošalice na internetu je nastala pre neka 2-3 meseca, je li tako? I možda i duže u principu, a onda su posle ljudi to prihvatili, spojili ih zajedno, kao na, kao što si rekao, jel te, kao možda nespojivo, ali nisu toliko nespojive kad se pogleda, ipak ima tu nekih sličnosti koje možemo da se uhvatimo, možda su malo, jel te, onako na tankom kanapu, ali da, da, tako da 50-50 je to kod mene. Zanimljivo je to da su zapravo ovo praktično najgledaniji filmovi i imali smo tu situaciju sa, ne znam, možda Batmanom i Mamma Mijom, da dva velika blockbustera izlaze istog dana, ali ne ovoliku vrstu hajpa. Šta je u stvari doprinelo da se ovoliko priča o tome i da imamo na kraju krajeva takvu jednu frazu kao što je Barbenheimer. Pre svega mislim da je Hollywood shvatio da mora da se vrati svom prvobitnom značenju i da jednostavno napravi celu tu priču, počevši od mode, jer imamo i u Barbie filmu, odnosno prate ga čitave kolekcije modnih kuća, a isto tako i u Oppenheimeru ljudi razmišljaju šta će da obuku za premijeru, što se meni naravno više sviđa. Doduše, ja sam kao klinka sama sebi kupila Barbie lutku, zato što smo negde vršnjakinje, ali me više od njenog izgleda koji je nervirao sve žene, zanimao nje Norman. Tako da, i naravno da ljudi tu ružičastu boju pre svega i tu jednu savršenu lutku doživljavaju vrlo površno, što kompanija koja je stvorila apsolutno nije tako razmišljala. Ali kako smo došli ipak do ovoga da imamo tu količinu mimova, gifova, svega, upravo ono što si malo pre pomenuo, šta je negde ipak doprinjelo jednoj takvoj, ajde sad u kontekstu Oppenheimera, eksploziji interesovanja? Pa zato što su oni na prvu pogled suprotni, jel ti? Imamo jedan rozi i crni film, jel tako? Međutim, kad pogledamo Barbie, vidimo da to nije baš sve. To je to čovjek od krvi i mesa, što se meni jako dopada. On ima ljubavnicu, on jednostavno, vi očekujete da će to samo biti o njemu kao naučniku, kao što niko ne očekuje, da ćemo videti i takve neke detalje, dosta, ajde da kažemo, slabodnih scena, a i da je on čovek imao svojih mana, ne samo zbog toga što je napravio to što je uradio, a s druge strane imamo tu lutku koja je u stvari žena i ta kompanija Mattel koja je napravila. Prvo pitanje producentima filma je bilo koliko će to zarade da donese, zato što... Oboje glumaca, dakle i Barbie i Ken, plaćeni podjednako. Dakle, po 12,5 milijuna dolara i Margot Robin i Ryan Gosling. Je li vam to nešto govori u tom smislu? Pa to je ono što se u Hollywoodu već neko vreme vrši ta borba. Mislim, i ovaj film generalno se bavi znači ravnopravnosti polova i prosto bi bilo nekako normalna stvar da glavni glumac i glumica imaju podjednako istu količinu pare. Mislim da, više sad se i ne sjećam toga, ali mislim da negde na početku produkcije baš onako čak su i muški delovi ekipe zahtevali to da ženski delovi ekipe imaju podjednako isto honorare. Ali zanimljiv je taj moment sa
Kenom, koji je onako predstavljen kao jedan vrlo banalni, površni muškarac. Je li se preteralo u toj banalizaciji ili nekako Ryan Gosling, barem na osnovu onoga što se vidi u traileru, zaista deluje kao jedan crtani lik, kao jedna u tom karikatura, smislu, karikatura, mislim, da. Pa dobro, on je toliko zabavan meni, bar on može da uradi što god hoće i mislim da se čak i ako se i preteralo, urađeno je to sa nekom namerom. A Margo je takva lepotica, tako da naravno... Čenicu, ali mnogi danas citiraju, moraš nekada daš šalu, moraš nekada primi šalu. Znači, ako prosto žene prave film u kojima će praviti muškarce glupima, to, i ako je to smešno i uspelo, zašto se prosto ne bi smijeli to? Ti si rekao da je Cillian Murphy sigurni dobitnik nagrade Oscar za najbolju mušku ulogu. Da li je Margot Robbie u tom smislu na tragu da bude najbolja ženska glumica? Pa, njoj je najveći problem, pored njenog problema, tog što je ona mnogo lepa. I to se, mislim, u Hollywoodu ne ceni kad se gleda u principu dobri glumice. Jel te, svi znamo da, ne znam, Nicole Kidman je dobila Oscar te kad su, jel te, produžili nos i tako neke stvari. Uvek moramo da, jel te, da poružnimo ovaj lepu glumicu da bi onda videli njene glumačke kvalitete. Margot Robbie ovde, što bi mladi rekli, pokidala, jel te, ali komedija se ne ceni toliko kada dođe do pitanja Oscara. Tako da, ja bih voleo, nemam ništa protiv stvarno, ali sumnjam. Teško, da. A on čovjek je uradio sve. Da. Pa čak da izgleda kao neko ko živi na cigaretama i martiniju. Je li nas ovo negde vratilo nekim originalnim, drugačijim, u tom smislu, pričama koje nam stižu iz Hollywooda, budući da smo navikli na jednu vrstu reciklaže, što Marvelovih, uopšte superherojskih filmova, imamo to poslednjih godina, je li ovde negde narativ u stvari presudio? Konačno scenariju. Mislim, konačno, ljudi, dajte scenariju, dajte mi priču i imat ćete film, imate Oscara. Tako da zato kažem, štrajk u Hollywoodu možda ih malo opameti, jer su shvatili da od te pirotehnike gledalci već su se toga zasetili i traže priču koja je pritom dokumentarna priča. Gotovo nisu odstupali od stvarnih događaja. Evo, Nolan, čovjek radi sa pirotehnikom, ali ima i priču pored toga. Tako da, mislim, on je ipak taj specijalan čovjek koji se bavi onako i akcijnom pričom, ali... Oppenheimera, ti si to napisao, 3 sata dijaloškog filma i meni je to bio upravo prvi utisak, da 3 sata si u bioskopu i da ti to, osim što ti možda negde klima nedostaje, to vreme zaista proleti. U čemu je zapravo Nolanova tajna ako smo imeli film u kom se 3 sata govori, a da je on toliko intenzivan i toliko dinamičan? Pa on ga je pre svega režirao kao superherojski film. Mislim, njemu je Oppenheimer čovek superheroj. Mislim, odnosno, on ga brani sve vreme kao tog jednog velikog genija koji je napravio to što je napravio, ali on pokušava da uđe u toliko krupnom kadru slika tog Cilliana Murphy-a da on nam ulazi u mozak njega sve vreme i mislim i gledamo tog lika na taj neki način, znači na najbliže mogućem planu, jel te? Da je na taj neki način... Navikli smo naravno da gledamo preko streaming platformi što filmove, ali prvenstveno serije, i nekako se činilo da su serije u tom smislu odnele prevagu i da je bioskop, barem jedan deo narativa bioskopa, mrtav. Mislite da će se to promeniti? Ja mislim da pokušaj postoji. Da li će to ostati? Čim su se, dobro, sve uvijek su premijere te koje prave čitav taj haos oko svega, naročito u svetu, ali je činjenica da će svi želeti, to nisu filmovi koji se gledaju kod kuće, na laptop. Da, više vremena, ali za kraj ćemo da pogledamo jednu grafiku da vidimo kako su zapravo naša publika kako je glasala i mislim da imamo podatak da je 70 prema 30 ljudi prvenstveno za Oppenheimer i da im je to, dakle, evo sada vidimo to na ekranu, dakle 29% glasova je onih koji su prvenstveno, kojima se više dopao ili bi pogledali film Barbie, a 71% glasova za Oppenheimer. Mnogo vam, jeste li iznenađeni ovim rezultatom? Ne, pa dobro, mi živimo u svetu straha. Mislim, u svetu nas stalno plaše nečim. Evo sad kad izađemo, ko zna što će se desiti, tako da ljudi idu sa tom logikom, daj da nešto zaista i volimo tu neku intrigu koja se tiče tajne nekih konspiracija, čuda. Mislim da je potpuno meni očekivano. Mnogo vam hvala, bilo veliko zadovoljstvo razgovarati o ovoj temi. Hvala najlepši.
A dok je većina sportske javnosti i dalje u temi košarke i bavi se kalkulacijama nakon jučerašnjeg objavljivanja spiska reprezentacije, podmlađeni vaterpolisti Srbije čine sjajne stvari na svetskom prvenstvu u Fukuoki. Naši delfini su u neizvesnom meču nakon 11-11 na kraju regularnog dela, posle boljeg izvođenja peteraca, pobedili favorizovanu Italiju i plasirali se u polufinale prvenstva. Sljedeći protivnik nam je Grčka, koja je eliminisala Crnu Goru. U drugom polufinalu sastaju se Španija i Mađarska. Čestitke našim momcima i puno sreće u polufinalu. A od nas za danas toliko. Vidimo se i sutra od 18.30. Do tada, naravno, ostanite uz Novu. Doviđenja.